Kada sam pročitala činjenicu da na Montmartru od onoliko galerija koliko ih bilo, ostala samo jedna, ja sam pomislila da li da budemo utešeni ili neutešeni. Ja ipak mislim da smo mi utešeni ovim našim događajem, ovim našim postojanjem, jer naše udruženje postoji već 35 godina bez prestanka i ova izložba govori o tome da ne treba odustajati. Veoma volim da kažem, i sad ću to isto raditi, da u svakom čovjeku postoji talenat. Kad čovjek u sebi nađe talenat, neguje ga, onda mu duša nije gladna. Evo, naše udruženje govori o tome i svedoči o tome. Naše duše nisu gladne. Mi radimo i radimo. Šta je umetnost, u ovoj delatnosti, u ovoj umetnosti, toliko toga rečeno, šta nama ostaje? Nama ostaje da naše slike radimo dušom, iskreno, to je u stvari naša osnovna boja. Naše se slike zato zovu, pored ovih osnovnih formalnih imena, naše se slike zovu iskrenost, vera, nada, ljubav. Pa se mi zato i ne stidimo ako ima grešaka u našim slikama, ih i zaista ima. Zato vi slobodno sve pogledajte, pa nas prvo pohvalite, zaista, dozvoljavamo, a zatim i primedbe dajte. Mi nikad ne bežimo od toga i mi volimo da nam date primedbe, zato što tako mi iskoračimo iz ovog našeg, iz našeg nivoa. Ja bih se veoma zahvalila mom horu, ovaj crkveni hor Sveti Jovan Zlatousti, oni mene često moraju lako da slušaju. Zahvalila bih se veoma galeriji i čestitala bih jubilej ove godine, oni imaju svoj jubilej. Volila bih da ovo mesto bude najdraže sa stajalište svih onih koji imaju šta da kažu umetnosti. Zahvalila bih se i svima vama što ste tu sa nama, što delite naše zadovoljstvo pri otvaranju ove izložbe i svima bih poželjela lep život. Ja bih sada jedino mogla da kažem, kada sam malo produžila svoju priču, da ovog časa naša ova izložba treba da bude otvorena. Izvolite.